Poštovani gledalci, dobar dan, dobrodošli u emisiju Odmotavanje na kanalu televizije Vesti. Pre nedelju dana brojali smo koji je dan primirja, da li će biti u Izraelu, da li će biti to produženo za još dan, za još dva, za još 10 dana. I delovalo je u tom trenutku da ima smisla postaviti pitanje da li to primirje je samo primirje ili je početak nekog kraja tog sukoba u Izraelu. Sada već ne deluje da je to početak kraja, jer imamo zapravo masivnu, veoma masivnu ofanzivu izraelskih snaga sada i na ostatak teritorije pojasa Gaze, dakle južno od grada Gaze, gde se nastavljaju te borbe. Izraelci kažu da su krivi Palestinci koji su prestali da oslobađaju taoce, pogotovo žene i decu. Palestinci kažu da se vidi da je Izrael taj koji želi da nastavi sa uništavanjem palestinskog stanovništva u pojasu Gaze i taj sukob se nastavlja. Danas ćemo razgovarati o tome šta možemo da očekujemo u pojasu Gaze, ko sve stoji iza jedne ili druge strane. To je ono što je uvek pitanje kad su veliki sukobi ili sukobi koji imaju veliki značaj i odjek poput ovoga u Izraelu, a razgovarat ćemo i o tome kako se i kroz ovaj sukob i kroz ono što se dešava u Ukrajini i na još nekim drugim mestima odmeravaju velike sile. Gost emisije Motavanje danas je Nikola Vrzić, glavni urednik portala RT Balkan, je li tako? Tako. Dobar dan. Dobrodošli. Pa ono što je Raš poznato kao Raša Today u Srbiji se zove RT Balkan, dakle RT na srpskom. Jel vas nisu zabranili ili jesu negde ukinuli? Nisam uspio da shvatim gde je Raša Today i RT. Da, gde postoji, gde ne postoji, gde radi. Iskreno da budemo, ni nama nije sasvim jasno, jer tamo gde bi trebalo, mi jesmo formalno potpali pod ne znam koji već po redu red evropskih sankcija, odnosno paket evropskih sankcija i trebalo bi da nas nema, međutim možemo da se vidimo na mnogim mestima i u Evropi, odnosno može da se pristupi naše sajtu, da se čitaju naši sadržaj. To mi se čini da neko nije bio dovoljno ažuran, nada se da neće ali opet s druge strane otkrili smo potpuno slučajno da recimo u Srbiji na akademskim mrežama koje su deo neke evropske mreže, a to govorimo o stotinama hiljada računara koji su deo, kažem, tog sistema, ne može da se pristupi, dakle u Srbiji se u izvestnom smislu sprovode. To neki kompjuterski automatizam ili neko iz tih mreža mora da... Pa neko dugme negde, nismo još uspeli da utvrdimo do kraja da li je to neko u Briselu ili u Beogradu, Brisel je sigurno, je sad da li je to po automatizmu se prenelo i ovamo, kažem, to ostaje pomalo nejasno, ali mislim, to je sve vreme jedna gerilska borba sa tim, nazovi, demokratskim svetom koji nije u stanju da prihvati neko alternativno mišljenje, mislim, YouTube ipak tu prednjači od svih, ja sad izvinjam se što uzio malo vremena, ali možda nije loše znati u kakvom svetu živimo. YouTube nam recimo... Nije nevezano i sa ovom temom Izraela, zato što i to šta se dešava tamo i način na koje je to plasirano, evo što je važno i jednoj drugoj strani izuzetno, ali čini se da je i jednoj drugoj strani važno i da što je moguće više onemogući drugu stranu da plasira svoje sadržaje. Borba za narativ ili informacioni rat, kažem, ovde problem nama je problem što mi, eto, bukvalno gerilski kao na neprijateljskoj teritoriji funkcionišemo, a opet oni imaju i nož i pogač u svojoj ruci. Kaže, YouTube, evo, kanal sa mojim nedeljnim komentarom, mojih 5 minuta se to zove, koji je dostigao letos neki lep broj pregleda od 30.000 sa tendencijom rasta, samo su ukinuli, onako bez ikakvog obrazloženja i to sve redno. Prekršili su pritom, govorimo o YouTube-u, prekršili su sobstvena pravila pritom, ali eto, jer kažu, pravila nalažu, ako je, ne znam, moram da napravim jedan prekršaj, neki konkretan, nešto neistinito da sam izneo, pa drugi, pa treći, pa tek onda ide upozorenje i ništa toga nije, nismo dobili bilo kakvo obrazloženje, a kamoli da su ukazali, je, ovo je netačno, mislim, nije stvar u tome što je netačno, nego što je jednostavno sadržaj koji je njima neprihvatljiv i tako dalje i tako dalje. Naravno, isto to imamo na mnogo većem nivou i u ovom sukobu koji... Se našla uloga Rusije, pošto vi po prirodi stvari imate dosta informacije iz toga, na početku je bilo ovaj, prvog dana je bilo, evo ga Iran, organizovao napad na Izrael, onda Iran rekao da nije. Onda su nešto malo posumnjali da li Rusija stoji iza boraca Hamasa ili ne stoji, pa je bio onaj okršaj i Zelenskog i Putina oko naoružanja
Putin je rekao, evo tamo oni imaju naoružanje koje je stiglo iz Ukrajine, to je njima Zelenski poslao. Zelenski je rekao, ne, to su ruski vojnici su zarobili neko naoružanje pa ga poslali da bi optužili nas. I posle toga nekako nismo više videli da je direktno optuživana Rusija za vezu sa ovim sukobom. Naravno da je uopšte u zapadnom narativu je Rusija kriva za bukvalno sve, pa što ne bi bila i ovde. Sad, naravno, ne može previše baš da se optužuje za nešto što ne postoji nikakav dokaz, tim pre što je Hamas kao organizacija, to je sad već opšte mesto, organizacija koju je osnovala izraelske, odnosno američke obaveštene službe, baš da bi stvorili takmaca Fatahu koji vlada zapadnom obalom, dakle, da bi stvorili tu rivala unutar palestinskog korpusa i smutnju iz koje bi onda... Da bi oslabili Fatahu. Tako je, da, i onda on zavadi pa vladi prosto standard. Tako da, koja je uloga Rusije? Opet činjenica isto tako da je Zelenski želeo da ode u propagandnu posetu Izraelu kad je sve ovo krenulo, pa je odbijen. Išli su onda šale da je jedini Jevrejin koga Izrael odbio da primi, ali sad to na stranu. Ali činjenica jeste, sad kad pogledamo sve različite pokretne elemente u svemu ovom, ima jako puno nepoznanica, ali imam utisak da prvo Americi nije interes da se ovo previše proširi, što ne znači da se neće proširiti. To je jedna činjenica koja je važna. I druga činjenica koja mislim da je važna je da zapravo Rusija jedina koja će u perspektivi moći da pruži dobre usluge u nekom posredovanju, ako jednog dana ipak dođemo u takvu situaciju, jer samo Rusija od svih sila koji imaju neku težinu, samo ona ima dobre odnose dovoljno dobre odnose, da kažem, i sa jednom i sa drugom stranom. Dakle, Izrael, kao što znamo, brojna je dijaspora, odnosno stanovništvo Izraela sa korenima. Veliki deo, dobar deo stanovnika Izraela imaju rusko državljanstvo. Tako je, da. Su to Jevreji koji su se iz Rusije iselili u Izrael ili... Tako je, da, iz bivšeg Sovjetskog saveza ili prvenstveno iz Rusije, ali to je, bukvalno govorimo o milionima ljudi koji imaju te korene, i samim tim to jeste jedna osnova za održavanje dobrih odnosa. A ljudi to zbunjuje zato što Izrael važi za najjačeg i najčvršćeg saveznika Sjedinjenih Američkih država. Apsolutno. A ispade ovamo imaju i neku prirodnu konekciju sa Rusijom. Prirodna konekcija postoji, koja nije lišena svojih uspona i padova, apsolutno, ali kažem, prosto osnova za neku dobru vezu postoji, ili dovoljno dobro insistiram baš na toj distinkciji. Znamo da Izrael nije uveo sankcije Rusiji, znamo da Izrael odbio da Ukrajinu snabdeva oružjem i pre nego što je sve ovo počelo, sve su to radili ne za uprkos, da kažem, zahtevima Amerike, ali upravo iz tog razloga da ne bi do kraja remetili odnose sa Moskvom, bez obzira na odnose koje imaju sa Amerikom. Tako da, kaže, Rusija ima odnose sa Izraelom, opet istovremeno s ovim arapskim svetom. Videli smo da je Hamas u znak zahvalnosti Rusiji zbog nekih gestova, inicijativa koje je Rusija podnosila u Savetu bezbednosti, koje su se ticale primirja, obustave vatre. Pustili su one taoce koji su imali i rusko državljanstvo. Nešto su valjali su danas neki ljudi stigli iz pojasa Gaze u Moskvu, danas ili juče, da su doptovali. Eto, možda je to baš reč o tim ljudima. Neka stočine ljudi, ne znam tako. Šta htio da kažem, sutra Putin putuje, sastaće se sa liderima Saudijske Arabije i Ujedinjenih Arapskih Emirata, sigurno će biti razgovora i o kontekstu ove krize, a u četvrtak dolazi predsednik Irana Raisi, putuje u Moskvu i sastaće se sa Putinom. Tako da, kao što možemo, evo već iz ovoga da vidimo, ruska uloga će tek doći na dnevni red kada možda u nekom momentu kada oružje malo utihne, ako dođe do toga, nadamo se. Mada ovo kako ide sad posle ovog primirja koje nažalost nije potrebalo duže od koliko 7 dana. Da, zanimljivo je da to primirje dosta se dugo pregovaralo o tome i mnogi su sumnjali da se tamo pregovara baš samo o tome koliko talaca će na kom mestu, u kom trenutku biti razmenjeno. Katar je tu kako ste, isturen u prvi plan kao zemlji organizator. Katar je zanimljiv isto sa stanovišta njegove veze sa Amerikom, podrške muslimanskom bratstvu, podrške Hamasu, dakle, to su sve neke stvari koje tu zemlju čine opet prilično čudno. Opet to je zemlja koja je ključna sad za snabdevanje Evrope tečnim gasom. Ostavili su nemačkog predsjednika Franka Valtera Štajnmajera onako da čeka
na aerodromu, nikoga nije... Ja sam vidio to, nisam tačno shvatio o čemu se radi. Pa prosto ne biva to. Naravno da će to biti objašnjeno nekom greškom, gafom i tako dalje, ali ne biva to baš tako. Mislim, kažem, ima tu jako puno nepoznanica i toliko aspekata ima ova kriza da je jako teško i sagledati ih sve u njihovoj potpunosti. Kamo li da bi onda moglo da se izvuče nešto konkretnije u smislu predviđenja desit će se ovo ili ono. Kažem, svi smo se nadali, ceo svet se nadao da će da ovo primirje zbilja biti i sadržajnije od, ne možemo kažemo, puke razmene, tale, opet, neki, detalje, opet neki životi su i tu sačuvani, ali svako je postojala nada da je to neka dobra osnova da se eventualno ide i ka nekom ozbiljnijem i dugotrajnijem primirju. Šef Cije putovao u Katar i učestvovao u tim pregovorima sa liderima Hamasa. Pa pre pregovora su putovali i predsednik Amerike i... To je ono što ja kažem, ovde je bio direktno umešan u ove pregovore, tako da moguće je da je postojala ideja da se od ovoga napravi. Kažem, kad gledam, Amerika je tu u vrlo neprijatnoj situaciji. S jedne strane, zbog uticaja, zbog te veze Izraela i Amerike, odnosno uticaja evropskog lobija na američku politiku, oni su prinuđeni da u velikoj meri prate ono što Izrael diktira, dakle da pružaju svu pomoć moguću, možda to zaista i žele, ali možda malo ih vuku previše u to, a s druge strane oni zaista imaju potrebu da sve ovo ne eskalira dalje, odnosno da ne obuhvati i širi region Bliskog istoka. Da li su oni za to zaslužni Amerikanci, da li čitav svet, da li ne znam, i Kinezi i Rusi, jer jednostavno vidi se da rat se vodi na prostoru dugačkom 40, širokom 10 kilometara i uprkos strahovanjima ili čak željama Hamasa da se to proširi na ceo Bliski istok koji će da skoči i da sprži Izrael, nije se mrnulo dalje od toga. Za sad. Mislim da na tome treba da insistiramo, jer pitanje je koliko će biti strpljenje. Mi već vidimo stidljive i ne tako stidljive naznake da se sve ovo širi. Huti u Crvenom moru, evo, počeli, ono, zaplenili su jedan izraelski brod, pa drugi, pa su, sada vidimo, napali su i neke američke brodove. Koliko su oni moćna, ja sad nikako da shvatim, koliko su oni moćna grupacija? Huti u Jemenu su dovoljno moćni da, odnosno, da njihova armija... Oni čak i nisu blizu mnogo... Pa dobro, Crveno more je tu, to je jako važan pomorski put koji je važan i za svetsku ekonomiju. Nisu baš blizu Izraela, ali su blizu mesta kojim Izrael mora da prolazi. Tako i to je taj širi region koji može da bude, kažem, oni idu na eskalaciju, da li su moćni, koliko su moćni, pa evo, odalevali su svim, toko svih godina rata protiv Saudijske Arabije i svih saveznika koji su koristili najmodernije američko oružje, pa su im odoleli, je tako, mislim, užasna je cena plaćena u samom Jemenu, ali prosto u vojnom pogledu, a vidimo i raspoloženje stanovništva da je apsolutno odgovarajuće, odnosno oni traže da se uđe u rat sa Izraelom. Dakle, ovo je jedan faktor koji imamo, opet evo, portal Politico javlja da su pojedini krugovi u Vašingtonu nezadovoljni reakcijom Bidenove administracije na ovaj izazov koji su im Huti uputili tamo, odnosno traže tu eskalaciju. Sad pazite, to nas vodi onda. Eto, tu jednog potencijala za širenje haosa, da ne govorim ono glavno mesto gde može se proširiti, to je Severni Izrael, odnosno Južni Liban i mogući sukob sa Hezbolahom. Pre primirja je Hezbolah kretao ka eskalaciji, sve su intenzivni. Ali Hezbolah je, čini se, izneverio očekivanja radikalnih Hamasovaca. Mi ne znamo šta su očekivanja. Sećate se pre možda mesec dana ili tri nedelje da se čekao obraćanje lidera Hezbolaha. Liban je bio u panici da će oni proglasiti rat, u čemu će Liban prvi da strada, ali je vođa Hezbolaha tu... Da, to je bio jedan vrlo enigmatičan govor na kraju je ispao, pogotovo što je bio... Pružio podršku onako. E sad, ali kad se pogleda pažljivi, on je tu rekao u tom svom govoru, Hasan Nasrallah rekao, odgovorit ćemo onako kako mi smatramo da treba. I posle toga su oni krenuli lagano da intenziviraju svoje napade na izraelske snage. Činjenica da je iseljen je, čitaj, taj deo naselja jevrijskih u Severnom Izraelu je iseljen zbog toga i kažem, to je intenzivirano, pa je sad naravno kako je bilo primirje i tu je sve obustavljeno. Međutim, sada ponovo počinje tu
Nastavljeni su i napadi na američke baze, kako u Iraku, tako i ove okupacijene u Siriji, premda su i ove u Iraku okupacijene takođe, jer je irački parlament još pre nekoliko godina izglasao rezoluciju gde se traži od Amerikanaca da napuste teritoriju Iraka, pa to nisu učinili. U svakom slučaju, sve te grupacije koje su labavo povezane sa Iranom, su jačaju svoje napade koji će opet iziskivati odgovor Amerike, i onda je to pitanje kuda dalje. Šta Amerika pokušava da uradi? Ima jedna epizoda, jedna vest koja je onako, mi smo naravno identifikovali, detektovali smo, objavili smo i na sajtu kod nas, mislim da je jako važna, nedovoljno je pažnje izazvala u svetskoj javnosti, čini mi se pokazuje kakva je, šta žele zapravo Amerikanci. Naime, oni su u jednom momentu kad je sve ovo krenulo i sad imamo ove radikalne u Americi koji zahtevaju da se Iranu objavi rat i da se krene u taj rat. Međutim, šta je uradila Bajdenova administracija? Produžili su nešto vezano za popust u odnosu na američke sankcije prema Iranu, da pojednostavim, dali su im pristup nekoj sumi od 10 milijardi dolara koje je u računu nekim iračkim bankama, dali su Iranu pristup tome. To je svakako gest koji može se... Malo su oslabili sankcije. Tako je, da. To je, dakle, ono u izvesnom smislu ekvivalent maslinovoj grančici koja je pružena Iranu. Ja to tumačim kao znak da Amerika zaista ne želi da ide ka eskalaciji dalje. E sad, da li će istovremeno Amerika mora da pruža podršku Izraelu? I sad tu dolazimo do tog momenta. Ima jedna vrlo interesantna izjava, i to javna, Lloyd Austina, američkog ministra odbrane, koji je sad nedavno u Izraelu u posjeti, kad je bio, rekao je, kaže, uprkos ovim taktičkim pobedama u pojasu Gaze, kaže, Izraelu preti strateški poraz. A nešto slično je i Antony Blinken, državni sekretar, je takođe, to ovaj izraelski Harec prenosi, kaže, da je rekao da nema Izrael kredibilite da nastavi s onim što je započeo ovamo. Drugim rečima, sve to što Izrael radi sada, bombardujući Gazu ovako neselektivno ili selektivno uz upotrebu veštačke inteligencije, Guardian otkriva, koriste neku platformu koja se zove Evanđelje, od svih reči su našli baš tu, koja im bira mete, i naravno to proizvodi ovoliko razaranje da ne ostane kamen na kamenu i naravno ljudske žrtve, jer nije baš da... Oni se, kaže, jure i niže službenike Hamasa i uništavaju kuću u kojima oni žive, suštinski bez obaziranja na civilne žrtve. Dakle, i sad to je, dakle, postavlja se to pitanje koji je vojni cilj Izraela tu i da li svi najavljuju trajeće to nekoliko meseci, dakle već i ulazimo u sledeću godinu. Dva meseca su najavljeni iz Izraela. Pa ima dva, tri, četiri, pet, mislim, različite procene tu postoje. Mislim, kogod da kaže nešto, jasno je da to samo neka procena nečega ili ne može da se predvidi. Kao što ne znamo kolike su tačne žrtve izraelske u ovom momentu. Izraelci objavljuju neke podatke koji nisu nužno i svi podaci koji jesu, opet druga strana, Iranci su, opet možda oni, naravno da imaju motiv da preuveličaju, ali znali su neke baš ozbiljne brojke koje su uništene, ne znam, 300 borbenih vozila. To je ono što su Hamasovi borci uspeli da... Tako je, da, mi vidimo snimke tu, sad se spominju, Wall Street Journal spominje nekakve apokaliptične scenarije, poput ideje da se morskom vodom poplave tuneli svi Hamas ispod Gaze, sad kažu, postoji... Juče bila zapanjujuća vest, kaže, ne znam, govori se o tome da su pronašli Izraelci juče samo, ne znam koliko stotina ulaza u tunele. Sad ja se pitam, ako ima na jednom malom području u jednom danu nekoliko stotina, koliko tih ulaza u tunele ima, i da li je to, kako bih rekao, uopšte bitka koja se može dobiti bez totalnog... E, pa to je ključno. Sravnjivanje sa zemljom, da tako. To je, pa ne samo sa zemljom, nego i pod zemljom. Ili poplavljivanje pod zemljom. Problem je što to izaziva totalnu humanitarnu katastrofu. To i Wall Street Journal piše u tom tekstu gde govore o ovim planovima, jer bi svi izvori pitke vode bili uništeni, zatrovani, eto, i bukvalno. I šta bi bilo sa stanovništvom onda. I to je ta suština, to je ovo što i Lloyd Austin kaže, strateški poraz da rizikuje Izrael, jer ovakvim akcijama oni suštinski ne samo što ujedinjuju inače tradicionalno razjedinjeni
arapski i šire islamski svet. Oni su se već sastali na samitu u Rijadu pre par nedelja kad je bilo, kada uspeli su da se saglase oko toga da osude izraelsku agresiju, kako su najavili, da zahtevaju momentalni prekid i tako dalje i tako dalje. Zadržali su se tada, nisu išli dalje, ne znam, pretnji nekoj, na primjer, ekonomskim merama protiv Izraela ili drugoj vrsti, ali morat će zbog pritiska sobstvenog javnog mnjenja, će morati prosto, i kažem, i arapski, šire islamski svet da postanu, da budu odlučni, ali već je sada... Da, pošto vidjeli smo, činilo se da je trenutak za to najpogodniji bio onda kada je pogođena bolnica i kada su oni lekari davali izjave okruženi leševima ljudi u bolnici, i dan ili dva posle toga vidjeli smo nikad veće skupove podrške palestincima i u Turskoj, i u Pakistanu, čak u ovim arapskim zemljama bližim. I to bi se reklo da je nepodnošljiv pritisak na vlade tih zemalja. Opet nisu popustile. Ali ni taj pritisak ne jenjava. To je jako bitno. Sad mi možemo iz ovoga neka dva zaključka da izvedemo. Jedan je da zaista niko nije sklon nekom avanturizmu. I da neće bez preke potrebe da preduzimaju nekakve radikalne akcije. S druge strane, taj pritisak, pitanje koliko će dugo moći da ostanu imuni na njega, tim pre što, kažem, izraelske akcije ne da ne vode ka smirivanju, nego naprotiv ka dalje raspaljivanju situacije, odnosno sve većoj i većoj humanitarnoj katastrofi koja je, mislim, nesumnjiva. Kako god ko bi bio opredeljen sad u ovom sukobu, mislim da je potpuno jasna činjenica da je humanitarna katastrofa jeziva i da će bivati samo još gore i gore. Kažem, u tom kontekstu taj strateški poraz Izraela koji se spominje ogleda se s jedne strane u tom objedinjavanju ovog sveta protiv Izraela, i drugo, čitav zapravo taj globalni jug ili nezapadni svet je sad vrlo izričito protiv ne samo Izraela i ovoga što radi u pojasu Gaze, već se sve više okreću, sve jasnije okreću ponovo kao glavnim sponzorima Izraela. To je ono gde je taj američki poredak, kako vole da ga nazovu, poredak zasnovan na pravilima, mislim, jedino pravilo je da svi rade kako im oni kažu, sve više i više dospeva, kako bih rekao, na jedan svetski stup srama, što se ogleda sad ovde, to licemer je jedno potpuno. I imamo, naravno, faktori američke unutrašnje politike. Mi sada kao posljedicu, republikanci su listom na strani Izraela i to je tradicionalno tako, međutim, Demokratska partija je tokom poslednjih par decenija izgradila to mnogo uticajno krilo ovih politički ultrakorektnih, koji su zapravo vrlo naklonjeni ne Izraelu, već Palestincima. Odnosno, mnogo bolje primećuju palestinske žrtve i patnje nego što samo gledaju interes koji se ogleda u saradnji sa Izraelom. I tu imamo vrlo interesantnu podelu koja se ogleda od kongresa, ona senatorka Aleksandrija Okazio-Kortez, recimo predvodnik Ilhan Omar, njena kolega, to je to mlado krilo progresivno u Demokratskoj partiji, mislim, ovo sve govorim pod znacima navoda, mislim, njima recimo ništa ne smeta bilo šta što rade Rusija ili na drugim delovima sveta, ali ovde su recimo vrlo zainteresovani. Dakle, oni se sada protive ovome, pa vidimo pobunu u State Departmentu, pismo, 500 nešto funkcionera. Šta je s tim novcem to, kada već pominjete? Govori se da Amerikanci neće imati novca, pošto smo sad trošili mnogo za Izrael, neće imati za Ukrajinu. To je dodatno, ne doći, to samo da završim ovo. Je to povezano, to sve. Apsolutno je sve uvezano. Imamo pobunu u CIA, sada nedavno je bilo, gde takođe, dakle, zvaničnici CIA koji se bune protiv apsolutne podrške američke Izraela. I sad to unosi jednu jako zanimljivu dinamiku unutar samog režima u Vašingtonu. Imajući u vidu da slede izbori, imamo i tu još jedan faktor o kome moraju Amerikanci da razmišljaju, u stvari Bajdenova administracija. Primer jako dobar je država Minnesota, gde je jako je brojna je, dakle, to je jedna od tih ključnih država koje suštinski određuju predsednika Amerike, jer ko pobedi tu suštinski ima najveće šanse da prevagne u izborima. U Minnesota, na primjer, je brojna arapska zajednica. Oni su listom podržali Bajdena 2020. i on je pobedio za svega zahvaljujući nekoliko desetina hiljada glasova. Oni su sada
ušli direktno protiv njega, to će imati posledice naravno na izborima. E sad, što se novca tiče, to je sad nešto što je nov faktor X koji ima mnogo širi znači, dakle, već od starta... Mnogi su ubeđeni zapravo za podršku Izrael plaća Amerikancima, ne da od njih dobio pare. Mi sad možemo da razmišljamo čiji je novac, gde i ko kome upravlja, ko kime upravlja, ali ovde čini mi se suština, ono što možemo da vidimo, da je nesporno. Dakle, čim je krenulo haos u Izraelu i rat u Izraelu, poklopio se po režimu Kijevu vrlo nesrećno sa totalnom propašću njihove kontraofanzive, koja je bila dugo najavljivana. I velika su očekivanja bila od nje, proizvala je apsolutno ništa osim ogromnog stradanja i ničega više. Dakle, odmah posle toga kreće da oružje koje je bilo namenjeno za Ukrajinu biva preusmereno na Izrael kao ipak važnijeg američkog saveznika. Pritom je taj moment je bio izabran vrlo interesantno, jer u Izraelu američka vojska poseduje svoja skladišta koja su Izraelu na raspolaganju samo u slučaju krajnje nužde. E sad, pošto se ta krajnja nužda nije očekivala, ta skladišta su korišćena da se naoružava ukrajinska vojska, pa Izraelci nisu imali dovoljno svega što im je potrebno, pa su Amerikanci počeli njih da naoružavaju. Da, dobro, to je manji front nego ovaj u Ukrajini. Jeste, ali je potreba, manje su količine. Ali potreba je ogromna. To su sve sumanute količine koju ovaj američki vojni industrijski kompleks prosto nije, evropski još manje, nisu u stanju da proizvedu sad. To već je još jedan od zaključaka koji su potpuno nesporni. Ali mislim, samo kad pogledamo ovu vozenu kupolu, ovaj taj protivvazdušni štit izraelski koji se pokaza kao nedovoljno efikasan, pa evo, uključujući i sad posle svih ovih silnih bombardovanja i ganjanja Hamasa po terenu. Evo, juče su ponovo ispaljivali po čitavom južnom Izraelu, su bile ove sirene za vazdušnu opasnost, jer su, dakle, ovi dalje imaju, Hamas i dalje ima kapacitete za to. Evo, možda je to upravo, to zapravo Izraelci navode kao razlog zbog čega moraju da nastave ovu ofanzivu. Kako kaže Netanjahu, da ćemo loviti svaki lanser raketa, svakog borca Hamasa, svakog... Jeste, to je, i to zvuči, mislim, opet i Netanjahu ima svoje unutrašnje razloge, mislim, njemu suđenje, evo, treba da krene zbog korupcije, da ne govorim politički, koliko je oslabljen zbog svega ovoga. Ako se vratimo nekoliko meseci unazad, setit ćemo se ogromne demonstracije po Tel Avivu i drugim gradovima, bog da ih... Mnogi to vidi kao uzrok nedovoljne budnosti izraelskih obaveštenih službi na početku. Mislim da je poraz tih službi neupitan, prosto to je takav propust da je to nestvarno. Sad množe se pokazatelji da su oni zapravo imali i tekako osnova da sumnjaju da se nešto sprema, odnosno da su bili upozoreni. Ima, evo, najnovije otkriće, mislim, onako baš, prosto ne znam da čovjek, svako jutro kad se probudi, šta će ga dočekati? Nova teorija o tome kako pa evo, se počeli evo i jedan zašto. To će danas biti kod nas na sajtu istraživanje koje je pokazalo da se neko dan i dva pre početka, pre Hamasovog napada... 7. oktobra, da. Da, znači dan i dva pre 7. oktobra se neko kladio na berzi, to je ono šortovanje akcije, kladio se na pad vrednosti akcija izraelskih firmi, koji se zaista dogodio kao posledica početka rata, ali neko se nekarakteristično hladio na to, kažem, imam taj izraz, šortovanje, da ni važno kako tehnički to funkcioniše, ali iz toga se izvlači zaključak, i to je bez presedana, to kad se pogleda grafikon, kažem, objavit ćemo ga, to se vidi koliko taj trenutak odskače u odnosu na sve što mu je prethodilo. Dakle, nesumljivo je neko imao neku insajdersku. Da li je to Hamas koji onda zaradio stotine miliona dolara na tome ili neko treći, možemo da nagađamo. Da, može Hamas. Mislim, eto, to je kao pitanje koje se postavlja, ali kažemo, možda je Hamas, možda i neko treći, ne znamo, možemo da nagađamo. Govorilo se i o tome da su ovo ili ona obaveštena služba slale neke poloinformacije da se nešto sprema, ali i one suprotne informacije, da recimo CIA zajedno s Mosadom zaključila da još od pre godinu, dve dana, da Hamas više nije opasnost i da tu nema potrebe sad da se pažljivo prisluškuje svaki razgovor. Očigledno je da postoji jako puno propusta. Takođe mislim da je ljudski faktor veliki u ovom pitanju, u smislu krivice za to što se dogodilo, jer ako govorimo, mislim, o ovom obaveštenom smislu, jer ako se previše oslanjate na elektroniku i tu vrstu podataka, mislim, ipak to neko treba da obradi i da
da sažmi da iz toga izvede neki zaključak. Jer džaba vama neko obilje podataka ako nema nekoga ko će to da sistematizuje i iz toga da nazreš da se sprema ovo ili ono. Ja iskreno od starta sumnjam i ne verujem u tu teoriju koja postoji. Ima osnova za nju, ali kažem, ja ne verujem u nju da su Izraelci ovo sami sebi napakovali, odnosno su pustili Hamas da ovo uradi da bi onda mogli da postoju. Ja mislim da oni koriste sad ovu priliku. Mislim da njihova ideja jeste da pokušaju da pojas Gaze učine nenastanjivim. On je cionistički institut koji je iz Jerusalima, koji je povezan sa Likud partijom Netanjahovom. Oni čak imaju jedan strateški papir koji su izdali su posle početka rata, gde govore o tome da se čitavo, znači govorimo o 2 miliona ljudi, čitavo stanovništvo pojasa Gaze da se iseli u Egipat, u Jordan, niko neće da ih... Bilo je i priča o onoj ponudi Egiptu, da Izrael otplati dugove MMF-a, a da za uzvrat Egipat prihvati sve stanovništvo Gaze i da ih na Sinajskom poluostrovu. Ovi su čak otišli korak dalje u razredi te ideje, kaže da se onda za 6 do 8 milijardi dolara kupi kompletno zemljište, odnosno pojas Gaze i da postane sastavni deo države Izrael. Dakle, i to nema sumnje da ima krugova koji razmišljaju o tako radikalnim opcijama. Kažem, problem je što svaka dalja radikalizacija je u tom pravcu, a nekako sad i događaji uzimaju opet tu svoju logiku da idu ka daljem haosu i zaoštravanju, moraće da proizvede kontrareakciju. To što je nije bilo do sada u meri u kojoj su možda neki usijane glave očekivali, ne znači da ih neće biti, jer kažem, taj pritisak javnog mnjenja je strašno veliko svim ovim zemljama i da njihovi vladari teško da mogu da ostanu imuni predugo. U tom kontekstu, kažem, da se vratim na ove predstojeće put i nove razgovore. Oni će tu sada razgovarati sa ključnim igračima sa ove strane. Mene ne bi iznenadilo da se u nekom periodu posle toga on čuje sa Netanjahuom. I onda ćemo da vidimo kako će da se razvije. Jer znamo da tih dobrih kontakata s Netanjahuom ima. Videli smo Netanjahuom i na paradi u Moskvi među poslednjim stranim državnicima koji su prisutili takoj paradi. Tako da kažem, tu ćemo da... Pre nekog šireg rata treba očekivati pokušaje diplomatskog rešenja u meri u kojoj je moguće. Da li se, izvinjavam se, ovaj rat može tretirati kao incident u okviru nekog talasa koji smo, čini se, mogli da vidimo pre toga? To je da zemlje regiona su nekako došle do zaključka da ipak treba da sarađuju sa Izraelom. I da je to ono što je prepalo borce Hamasa i da je ovo njihov pokušaj da one moguće saradnju Izraela sa ovom ili onom arapskom državom i da im, mislim, da li mi je uspeo taj pokušaj? Da, kratak odgovor je da, ali ajde sad da obrazložimo o čemu se radi. Da li je to trajno ili je to samo privremeno? Dakle, s jedne strane, Bliski Istok, a naročito posle poražavajućih rezultata američke invazije Iraka, Bliski Istok lagano krizi iz američke kontrole. Sirija, činjenica da je Sirija opstala kao jedinstvena država, da je uspela vlast u Damasku da izdrži sve napade Amerike i njenih satelita, među kojima su i brojne arapske zemlje. Zatim, beg američke vojske iz Afganistana, sagledamo i širi region, i pritisak na unutrašnji politički pritisak u Americi da se okončaju ti beskonačni ratovi, što je i presudilo njihovom prisustvu u Afganistanu. Dakle, sve to je proizvalo takvu dinamiku događaja na Bliskom istoku koja se je kulminirala dvama događajima. Jedan je pomirenje, ono neočekivano, koliko i spektakularno, Irana i Saudijske Arabije. Da podsjetimo, američka zamisao je bila da Saudijsku Arabiju približi Izrael i onda ih zajedno nahuška na Iran. Ne da se to nije dogodilo, nego su se, dakle, uz kinesku koposredovanje i pomoć Rusije pomirile Iran i Saudijska Arabija, a zatim su jedni i drugi plus Emirati i ajde ostale zemlje koje idu, Egipat
Etiopija, vidjet ćemo što će biti sa Argentinom, nije važno. Postoju članovi BRICS-a plus, evo, od početka naredne godine, to je za mesec dana. Dakle, to su dva događaja koja su ovaj region stavili, krenuli da stavili tradicionalno pod američkom kontrolom. Strahovito važan za Ameriku i sirovinski i geopolitički, ekonomski, odnosno finansijski petrodolar prosto je zasnovan na tom dilu sa Saudijskom Arabijom s početka 70-ih, da će svoju naftu da prodaju isključivo za dolar. Što je suštinski omogućilo Americi da se zadužuje ovoliko abnormalno, jer ceo svet to plaća. Tako je. Deo ovog aranžmana sa Kinom, koji je obnarodovan mesec dana pre pomirenja Saudijske Arabije i Irana, kad je Xi Jinping boravio u Saudijskoj Arabiji, pa su javno saopštili da počinje Saudijska Arabija da prodaje svoju naftu i za juane. I to sad vodi dalje ono što se dešava u okviru BRICS-a i tako dalje. Dakle, čitav taj razvoj događaja je nešto što Americi apsolutno ne ide u prilog. Da bi tome parirala nekako, Amerika je pokušala kroz avramske sporazume još u vreme Trumpa, a zatim i ono što je nastavila Bajdenova administracija, da pomiri taj arapski svet sa Izraelom, jer to i dalje Ameriku negde drži u igri na ovom prostoru. Ovo sada što se desilo je, ako ne trajno, onda za decenije koje su pred nama, je onemogućilo bilo kakvo zbližavanje ovog sveta sa Izraelom. Samim tim je u tom geopolitičkom smislu Amerika je zapravo ima perspektivu da bude najveći gubitnik svega ovog. Jer, kažem, oni su sada zbog svoje nekritičke podrške Izraelu u dosadašnjem toku opera, mislim, ovim rečima, to kad dođe Blinken ili Jake Sullivan i kaže, znate, treba što manje civilnih žrtava, Izrael sve vreme radi, to još pritom ga Amerika snabdeva oružjem, što su sve nesporne činjenice, naravno da im niko ne veruje i svako ih smatra, to su puno dobrih razloga za licemere. Samim tim njihov uticaj na sve ostale opada, a to je ono što je poražavajuće za ukupnu američku meku moć u svetu i političku instituciju. Mnogi su govorili da, zašto su videli ili sumnjali da Rusija stoji za ovoga, govorili su, pored toga što vi kažete da Amerika tu sad ima slabiju poziciju nego pre početka ovoga, da je Rusiji odgovaralo da se skrene pažnja svetske javnosti sa rata u Ukrajini na neki drugi i da bi to možda bio razlog da Rusija nešto umeša prste. Drugi zaključuju da Rusija samo koristi situaciju. Pa mislim, ova situacija ide u prilog Rusiji, nema sumnje, ali mislim da mnogo je velik korak odatle zaključiti da su ne pogotovo bez ikakvih osnova, tim pre što ni sam Izrael ne optužuje Rusiju, niti insinuiraju da je Rusija na bilo koji način. Mislim, prosto nema nikakvih dokaza, osim toga što je nekome palo na pamet da je tako nešto. Sad, da li Rusija ide u prilog? Da, ali mislim da je ovo suštinski, ako pogledamo uzroke i posledice sve, jasno je da je ovo posledica više decenijske američke politike, licemerne, ili nazovimo je kako god hoćemo, ili politike nepoštovanja međunarodnog prava i odgovarajućih odluka kako Generalne skupštine Ujedinjenih nacija, tako i Saveta bezbednosti, mislim na sve one planove koji su postojali o formiranju dve države, odnosno palestinske i jevrejske, o vraćanju na granici palestinske države iz perioda pre 67. godine. Dakle, sve ono što je trebalo da bude sprovedeno, a nije sprovedeno zato što Izrael to nije uradio, zato što je u tome imao podršku Amerike. Suštinski, to je to što je dovelo sada do ove provale nasilja. Ovo je samo posledica, jedan od simptoma pucanja tog poretka američke hegemonije. Sve je više tih ishoda koji su za Ameriku nepoželjni i koje ona ne može da upravlja. Kao što smo videli, taj nekontrolisani beg iz Afganistana. Ne treba da zaboravimo to kao strašno važan događaj. Ne samo zbog samog Afganistana i tog najdužeg rata u američkoj istoriji koji se završio tako poražavajući način po njih, već način na koji su oni otišli odande, dakle, bukvalno su ugasili svetlo, ni svoje najbliže saveznike nisu obavestili, ostavili su tamo Reuters izračun opremu vojnu vrednu preko 80 milijardi dolara. Dakle, to je jedan haotični, neuređeni beg koji je pokazao kakvo je zapravo stanje te imperije koji je dalje dovoljno moćna da pravi haos, ali da održi red
je sve manje, sve manje u stanu. Još su jaki dovoljno da održe haos, da izazovu haos, ali da održe red i mir, više ne. I onda na najneuralgičnijim tačkama taj njihov poredak puca sa implikacijama koje su mnogo šire. Kažem, kad pogledamo mapu sveta, ko se priključio, odnosno nije priključio sankcijama Rusije, to je jako dobar lakmus test, onako da vidimo dokle seže zapravo taj američki uticaj, vidimo da ne seže dalje od tog kolektivnog zapada koji sve više i sam uviđa da to čini samo na sobstvenu štetu. A kad se pogledaju mediji i medijska slika koja se plasira, taj medijski rat je veoma važan. Da li se linija razgraničenja poklapa u odnosu podrške ili simpatija prema Palestincima ili Izraelcima poklapa sa onom linijom koja je formirana za i protiv Rusije i Putina? Bilo bi pojednostavljeno tako posmatrati, jer prosto nisu ovi, prvo na samom zapadu nije tako crno-belo. Znamo da su u Bosni i Hercegovini ne poklapa, tamo još od prvog dana palestinska zastava na gradskoj vijećnici u Sarajevu, a izraelska u Banja Luci, i to je, mnoge je to šokiralo. Da, Dodik ima svoju... Jer imaju totalno suprotan prema Americi koji je izraelski saveznik. Tako je, da. Dodik ima svoju računicu i interes Republike Srpske prvenstveno. On je izgradio dobre odnose sa Izraelom koji su jako korisni u smislu odbrane Republike Srpske. Nema tu razloga Dodik da odstupa od toga, ma koliko se sve to delovali, prosto živimo u jednom ludom svetu koji se na ove načine iskazuje. Ali kažem, nije toliko jednostavno, jer su po ovom pitanju Palestine su i mnoga zapadna društva ozbiljno podeljena. Drugo, Rusija ovde zaista se trudi, nastoji da ima jedan vrlo uravnotežen, izbalansiran odnos. Dakle, Rusija je jasno osudila napade na civile, kako od strane Hamasa, napade na izraelske civile, tako i napade izraelske vojske na palestinske civile. Tražili su u tom duhu i trajni prekid vatre. Podnosili su rezolucije u tom kontekstu u Savetu bezbednosti, na koje Amerika stavljala veto ili ona sprečavala njihovo usvajanje. Ali mislim da sada svet još bolje može da je vidi. U tom kontekstu je odgovor na vaše pitanje potvrdan, da svet sad može da vidi ko zapravo je protiv mira, šta god izgovarao, jer su to samo reči lete, ili tako. Ali Amerika je ovde na delu pokazala da i to čitav svet vidi, i to dodatno, a to se onda reflektuje i na pitanje Rusije i ukrajinske krize i svega što se dešava. Tako da, kažem, nije da se direktno poklapa, ali da utiče jedno na drugo. S tim što, kažem, stavljam akcenat ovde, osnovna razlika je ta podela u samim zapadnim društvima i podsticanje raznih antagonizama koje postoje tamo, već postojećih, dakle, koji će samo onda bivati još... Znači, nije samo u zapadnim društvima, u mnogim društvima ima ljudi koji imaju viđenje staro 80 godina, to je da su Izraelci, odnosno Jevreji, velike žrtve nacističkog genocida. Kao što i jesu, ne sada, i sada i dobijaju drugu sliku u kojoj im se čini kao da Izraelci sada sami sprovode nekakav genocid prema Palestincima. I to ja mislim da nije nemoguće. Dok Izraelci odgovaraju slikama onoga što je Hamas uradio prvog dana kad je ubijeno 1200, recimo. Mislim, pa s tim što se ispostavlja da je to gomila, sad su izraelski mediji su to otkrili, da je oni mladi na onom muzičkom festivalu koji su pobijeni, uglavnom su pobijeni od strane same izraelske vojske vatrom iz helikoptera. To je naknadno saznanje jedno koje malo drugačije svetlo baca i na sve to što se desilo tog dana, ali mislim da potpuno je legitimno imati puno saosećanje prema stradanju jevrejskog naroda u Drugom svetskom ratu od strane nacista i imati jasan stav u odnosu na holokaust, a istovremeno osuđivati ono što nije legitimna borba za jer ne može ubijanje neke dece u pojasu Gaze ili žena, koga god, prosto ne može da bude... Jesu Izraelci izgubili u svetu sada taj... Mislim da gube. Mislim da u velikoj meri, u dobroj meri, ali u
veliku, u dobroj meri gube. Takvu sliku tako o njima koja je postala. Tako je, pa mislim da prosto je neminovno da ne može svet da ostane, makoliko da smo svi postali prilično cinični, s obzirom na, na sve što se dešava decenijama u svetu koje je sve samo nemirno mesto, opet niko ne može da ostane imun i ravnodušan na prizore koje vidimo. Ali ono što sam hteo da kažem što se tiče zapadnog sveta ili zapadne Evrope, prvenstveno mislim na sve te demonstracije podrške, govorim o ovom neintegrisanom muslimanskom stanovništvu. Ako znamo da je Angela Merkel još 2009-10. Proglasila multikulturalizam mrtvim, a posle toga se desila migrantska kriza i priliv miliona, niko ne zna ni tačan broj muslimanskog stanovništva koji živi po tim, getoiziran praktično, ovi kao građani drugog, trećeg reda, mislim, prosto to je, nikad nisu ušli u to. E sada oni, njima se sad recimo u Nemačkoj su pokušali da im zabrane pravo, u Francuskoj takođe pravo na demonstracije podrške Palestincima, to će naravno da proizvede samo još veći ekstremizam u tom delu neintegrisanog stanovništva, opet s druge strane, to će da izazove kontrareakciju ovog domaćeg, belog stanovništva u pravcu njegove dalje radikalizacije. Mislim, mi smo videli, Londonski Times je pisao još pre mesec dana i upozoravao na Hamasove, kažu, checkpointe, kontrolne punktove u Sheffieldu, u nekim eto, delovima grada koji su, znamo da je Birmingham, recimo, ovaj takođe ima ogromnu muslimansku populaciju koja ima neka svoja pravila koja nisu nužno engleskih zakona. Videli smo da u medijima, zapravo se na zapadu govori u mnogim zemljama i o tome da se sada došlo do pojave, do bujanja antisemitizma. Čak je i Twitter, odnosno X, odnosno Elon Musk je optužen da je to radio, pa mora da ide u Izrael. On tamo išao da se pravda da nije išao tamo da se antisemita, pravda, sad ili je išao da izboksuje puštanje satelitskog signala za internet i u pojasu Gaze. Da. Elon Musk i ovde ne prestaje da izaziva nedoumice. Kao i kad je reč o njegovom petljanju sa ratom u Ukrajini. Tako je, tako je. Sad, ali osnovni događaj tu ipak mislim da je na stranu ovo, u čemu se tačno sastoji njegovo mešanje i ne mešanje na jednu, drugu, treću stranu, kako u Ukrajini, tako u Izraelu, ali mi je mnogo interesantnije u kontekstu svega ovoga. Ovo je sve samo izgovor za ovo što velike korporacije sad pokušavaju da urade, da povuku svoje, ne pokušavaju, nego rade to, odbijaju dalje da reklamiraju, da daju novac, mislim, to je ogromno, ogromno sredstvo, deo prihoda Twittera, odnosno X-a, odnosno Ilona Maska. I sad pazite paradoks taj, što nas vraća na početak razgovora našeg. Dakle, u vreme kada je Twitter pre Ilona Maska ukidao naloge od Donalda Trumpa nadalje, ne znam, o RT-u da ne govori, mislim, i svima koji nisu bili ono što treba da se govori, e tada ove velike korporacije nisu to radile u ime slobode govora, jer je to valjda poželjno stanje da govore samo oni koji će da kažu ono što sme da se kaže, a nikako neko suprotan. E sad kad je Musk otvorio Twitter, ako išta uradio, jeste to uradio, Twitter, odnosno X je otvorio za čitav spektar argumentacije, mišljenja i svega, sad je jednom ugrožena sloboda govora. Mislim, ovo je zaista jedan orvelovski svet 84. u kojoj živimo u ovom kontekstu. Duše, on je njih i dodatno izazvao da urade to sa povlačenjem, tako što je rekao da samo ne povuku, baš me... Tako je, bio je vrlo eksplicitan kad je to uradio, ali evo, rekao kako taj poredak puca po svim neuralgičkim tačkama, evo, ovo je jedan od simptoma upravo toga što se dešava. Jer prosto stanje postoji neodrživo. Postoji grafikoni, neću mnogo da zamaram sa ekonomijom, iako je strahovito važna, ali vi samo kad pogledate grafikone koji pokazuju neke aspekte američke ekonomije i njenog zdravlja, mi vidimo da stanje postoji neodrživo. Naprimer, sada je samo kamata na američki dug, iznos koji se plaća godišnje, samo na održavanje tog duga. Ne vraćaju dug, nego samo na održavanje tog duga je prevazišlo 1.000 milijardi dolara. To je sada više za 50%, odnosno godinu dana ranije. Dakle, to bukvalno ovako ide. Dakle, bukvalno ovako. To ide, sad je to veće od američkog vojnog budžeta koji je, kao što znamo, najveći na svetu. I sad to ne znači da će stane ovde dok je došlo, će bivati još gore i gore. Odakle taj novac? Kako? To stanje postoje neodrživo.
američke banke, ove regionalne koje su kičma njihove ekonomije, sede na gubicima koji se mere stotinama, još nerealizovanim gubicima zbog podizanja kamatnih stopa i tako dalje, da ne zamaram, kažem, koji su vredne stotine milijardi dolara, to je opet nešto što će da, što preti, da je, to je tempirana bomba u srcu američkog finansijskog sistema i nije da se to nikad nije desilo u istoriji, to se desilo u 2008. Samo što će sad da bude još i gore, jer je su ti dugovi mnogo veći, govorimo o mnogo većim iznosima, a sva sredstva koje postoje, koje imaju na raspolaganju, a to je upumpavanje novca u sistem po niskim kamatnim stopama, to su već upotrebili i gurnuli su u sistem. A imamo ovaj proces dedolarizacije, spomenuh ovo juan za naftu, pa se sad to širi, a BRICS upravo tome i služi da napravi te mehanizme. Dakle, to je sve nešto, jedan splet okolnosti koji sadašnje stanje ili svet u kome smo mi odrasli, na koji smo navikli, prestaje da postoji. Da, dobro, ali dobro, tu sad verovatno će se nešto dodatno promeniti. Mnogi su videli da mogućnost za ipak manje pesimističan pogled u napred pruža i taj sastanak američkog i kineskog predsednika, posle koga su obojica dali dosta pomirive poruke o tome svet je dovoljno velik, ima mesta i za pa jeste, onda, jednu i za drugu. A onda iza toga Biden odmah rekao da i dalje smatra se diktatorom, a to ima baš onako blagotvoran efekat na dalji razvoj američko-kineskih odnosa. Mislim da je Kini potpuno jasno da je Amerika smatra za neprijatelja, strateškog neprijatelja. Ali neke pomake su napravili, ta vojna komunikacija samo su se, eto, sastali su se, ali ništa suštinski nije rešeno i neće biti rešeno dok Amerika ne odustane od svojih provokativnih akcija u odnosu na Kinu. Kina je potpuno jasna u tom pogledu da neće dozvoliti da se njene crvene linije prelaze. To je pitanje Tajvana je za Kinu. Pitanje broj jedan. Jače i finansijski i vojno. Druga stvar, sve tendencije i procesi koji su u toku, koji su kinesku ekonomiju već učinili drugom po BDP-u nominalnom, odnosno prvom po BDP-u merenom paritetom kupovne moći, što je realniji prikaz. Dakle, sve ćete to samo dalje nastaviti. U vojnom pogledu je Kina potpuno samouverena i sigurna da vreme radi u njenu korist. 50% brodogradnje se nalazi u Kini, sad svetske brodogradnje, u Americi samo 2%. Ekonomisti imaju neki jedan iscrpnu analizu na tu temu, pokazuju da je Kina već pretekla Ameriku po broju bojnih brodova i pratećeg, jel, svega što je potrebno za rat u Pacifiku, a tendencija da to sve ide samo još dalje u kinesku stranu. Pentagon je sad nedavno objavio izveštaj sa neke od onih simulacija ratnih igara koji pokazuju da oni ostaju bez naoružanja u, ne daj Bože, slučaju rata sa Kinom. Kaže, saveznici poput Britanije ostaju bez, posle 3 ili 5 dana ostaju bez ičega, Amerika možda 10 dana bi mogla. Tako da, kad smo imali se simulacije, videli smo da Putin je na nekoj simulaciji predstavljanju nuklearnog naoružanja, gde postoje nekakav maketa, između ostalog, koja ima i dugme za lansiranje, odbio da i na maketi stisne dugme za lansiranje. E pa to je ponašanje odgovornog državnika. Na našta je ona privezana, to dugme. Ali, prosto neke stvari nisu za igru i nisu za šalu, mislim, on je tu to i pokazao, a mi možemo da vidimo način na koji Izrael pristupa svom protivniku i način na koji Rusija pristupa svom protivniku, mi možemo da vidimo jasnu distinkciju da prosto ovde je onako nediskriminatorno bombardovanje bez obzira na žrtve. Ovde Rusija prihvata da sporije sprovodi ciljeve svoje, kako naziva, specijalne vojne operacije po cenu izbjegavanja civilnih žrtava i nepotrebnog razaranja civilne infrastrukture, osim onoga što im je nužno za sprovođenje. Dakle, sa te strane, da, ali zato i jeste čitav slobodni svet, reći ću tako, shvata da je ovo što Rusija, gde se sada bori, da je to nije borba protiv Ukrajine, jeste borba na tlu Ukrajine, ali to je borba protiv NATO i borba, ono što je Putin rekao, za stvaranje jednog drugačijeg i pravednijeg sveta. I samo da se vratim, da podsjetim na ono što su Putin i Xi Jinping u onoj zajedničkoj svojoj deklaraciji, koja je već zaboravljena, ali strašno je važan tekst za razumevanje svih ovih procesa. Dakle, reč je o deklaraciji koju su potpisali u februaru prošle godine
8. februar, mislim da je bio, kad je Putin bio kod Cije u Pekingu na otvaranju Zimske olimpijade. Tad su oni doneli tu deklaraciju o izgradnji novog multipolarnog sveta koji je demokratski u tom pogledu, tako su i naveli, što će svako imati pravo na svoje mišljenje, na svoje interese, za razliku od ovog sveta koji zasnovanog na pravilima, kao što rekoh, da svi moraju da urede ono što Amerika od njih zahteva. I to je ta suštinska razlika, koja se onda manifestuje na ove različite načine. E, sad mi moramo da uredimo ono što zahteva sat, a to je da privedemo emisiju kraju. Najlepše hvala na ovom gostovanju i izdvojenom vremenu, pa će biti prilike da se ponovo sretnemo i da kažemo i neku više reč o ovom ratu u Ukrajini, koji je, eto, svuda, pa čini se i ovde malo gurnut u drugi plan, ali nadamo se da to vodi i u završetak tog rata. Pa ima raznih inicijativa zanimljivih, ali bit će prilike, pa ću pričati. Bit će prilike, još jednom hvala na gostovanju. Vama, poštovani gledalci, hvala što ste nas pratili i dalje budite uz ovaj isti kanal Televizije Vesti. Prijetno.